Evo ga, idemo prema Savi. Evo ga, normalno. Evo ga, pošto su se svi umorili. Jednog malog Hrvata jako teško umoriti, tako da danas nastupam sam. Ali evo tu je Sava, pa svi su me upozoravali, znaš da plivaš, se nećemo ići blizu Save, pa nećemo morati da plivam. Evo, vidimo i. Ovdje vam je sve super. Sve vam ide. Tu je, znači, ovo što ste vidjeli, sinoć je bilo ludnica. Krenuli smo jutros, bilo je isto ludnica. Trudimo se da će tako i ostati. Evo vidimo neki Ušće, shopping centar, moramo otići nešto se nabaviti. Sinoć smo ostali bez kape zbog nekih ljudi koji je